dušice, tebi dobrodošli gledalcima. Drago mi je te vidim i predivno izgledaš. Hvala. Ovako, pa vidim da ljudi nailaze na razumijevanje kad su oni dvoje u pitanju i okej, nemam ništa protiv toga. Ne bih ja nešto specijalno sad dužio kad su oni dvoje u pitanju. Ja to dvoje ljudi ne volim, ali ih i ne mrzim. Ne interesuju me i nemam lijepo mišljenje o njima. Njihove ličnosti, njihove karakterne osobine su mi nešto najlošije što sam sreo u nekom skorijem periodu. Ja sam više puta govorio o tome. Ne nalazim, ne vidim pokajanje u nekim postupcima kad je Dalila u pitanju. Ne vidim perspektivu, ne vidim ljubav između njih dvoje koju svi vide. Ne vidim ništa zdravo, ne vidim ništa normalno. Ja sam više puta htio da kažem njemu da u nekim alkoholistanjim stanjima, kad je u prpitim ti nekim stanjima nakon žurke, da izbjegava da mi priđe, jer ja i on nemamo dobar odnos, niti ga možemo imati. On je u par nekih navrata u tom prpitom stanju prilazio i ne iz najbolje namjere. On ima taj moment da voli i da podcinjuje, ponižava, omalovažava ličnosti koje su preko puta njega, to jeste da pokuša. Negdje mu to upali, negdje ne. Ja to nekad iskuliram u nekom trenutku da ne bi došlo do neke dalje rasprave, nekog većeg konflikta ili haosa koji bi mogao da dovede ili mene ili njega u neki nezavidan položaj. Te stoga ću mu skrenuti pažnju na te stvari ukoliko je u alkoholisanom stanju u nekom narodnom periodu kad su te žurke i to da mi ne prilazi i da mi se ne obraća i tako neke stvari. On vrlo dobro zna to i to je to. Ne bi volio da dođem u neku situaciju sada kada nemam živaca ni ja, nema živaca ni on. Vidim da se to izbjegava, vidim da u nekom prethodnom periodu, narednom periodu, to jeste nekom prethodnom periodu, jel tako bješe? Prethodnom periodu nisam dolazio u skorije u neke konflikte veće i svađe. Ne sviđaju mi se generalno, što se tiče Dalile u ovom odnosu njega i nje, detaljnije da govorim o tom odnosu ne želim stvarno. Nemam ni ja više živaca, ne želim da dodatno njima nešto sad posebno pametujem, vjerovatno su svjesni svega što su učinjeli i što rade, te ću stoga poslati Dalilu u izolaciju zbog toga što nisam vidio pokajanje zbog bilo kog postupka koji je učinjela, a ne principijalan je. Eto, hvala lijepo. Hvala ti. Irma, dobro večer. Dobro večer. Poslije ćeš tiša. Vidim, odmah se nešto zbudilo, nema veze. Daj, molim te, mani se ti mene, molim te. Kako? Ona obično nominuje u 4:30, 5, vidi se da si nova. Ali se dobar glas daleko čuje, tako da... Ne, ti znaš da ja uvijek na svoj način. Ne. Dobro večer, dušice, dobro večer našim gledalcima. Ajmo ovako reći, ja ću pričati nekako s emotivnije strane što se tiče Dalile, a ajmo reći, Filip mi je bio drag na neki način. Ovo je par koji sam ja na početku, neću mnogo nešto ni da pričam jer ne zaslužuju moje riječi, vjeruj mi. Nakon svega između nas, odnosa našeg, gdje su pokazali totalno drugačije nešto od onoga što sam ja zaslužila, a bili su daleko bolji prema onima koji nisu zaslužili od njih. Kao što hoću da kažem također, početak ovih nominacija odmah je pokazao jednu ozbiljnu dvoličnost, na primjer njenog bivšeg supruga, jer je danas bilo navođenje ko nas je razočarao, ja sam ga odmah prozvala, zar te nije supruga bivša razočarala. Također sam vidjela također dvoličnost u drugih ljudi koji također ne misle ništa lijepo o Dalili, a ostavili su ju ovdje. Također opet jedna ozbiljna dvoličnost i kojim smjerom to ide i zašto ide, oni to sami znaju. Ali ja neko ko je stvarno, mu je bila draga, na primjer Dalila, i ko je sigurno stojao za nju ovdje bez obzira na sve, mogu da kažem da je ona mene lično razočarala. I kada sam joj propuštala neke stvari, ajmo reći, gledala kroz prste zbog situacija i svega. Nije se obazirala na to kako se možda ja osjećam, kako je meni trenutno, praveći me idiotom vrlo često, a znala je koliko sam inteligentna i koliko sam joj ovdje pomogla. Ona zna koliko i vjerovala je ne dušice, niko joj tako ne bi nikada pomogao, pogotovo svim ovim govnima kojima je bila i kakvim situacijama se je nalazila i šta sam ja prošla, ajmo reći, ovdje u ovom realitiju, isključivo radi nje, isključivo radi ovog para, isključivo radi tog što sam željela i kako ti sama si rekla, slika javnog mjenja se mijenja, također i željela sam da doprinosem do tome jer sam smatrala da oboje imaju kvalitete i oboje mogu da napreduju ako zajedno budu radili na tom odnosu. I da imaju emocije jednom drugom definitivno. Tako je, baš tako. Zbog toga svega, jer sam vidjela to, na taj način sam i komentarisala, na taj način sam se ih vodila, zbog toga što sam, ajmo reći, i gledala neku, ajmo reći, možda sam idealizovala suštinu ovih ljudi zbog toga što, ajde reći, ja sam neko kad je drag, neko idem protiv svih za tu osobu, bez obzira na sve i ne libim se ničega i to sam ovdje pokazala. Možda ta osoba nije u pravu, ali ja nikada nisam za stolom njoj govorila, nisi u pravu, uvijek sam joj sa strane govorila nemoj to raditi sebi, radiš ovo, praviš kretena od sebe. To je osoba koja je mene jako povrijedila, opet kao što rekoh, kada pričaju o Anđelu, pa gore je to da je to igrica, gore je to i ovdje je bio radio, kada sam ja to iskomentarisala, Miki se okrenuo ka meni i rekao jebote pa u pravu si. Gore je to ako je igrica, gore je ako je to ispadaš onda folirant. Ispada ova cijela, šta ti mene zajebavaš, da jebavaš ove ljude, ali evo ako ti kažeš da je tako, neka bude da ti je tako. Sljedeća stvar, ovo nema veze sada što ću pričati o njoj samo o situacijama ovim koje se dešavaju. Ja isključivo pričam zbog toga što, na primjer, ne može mene dušice neko razočarati ako ja ne očekujem nešto od toga ili ako ja nisam toliko emotivno vezana za tu osobu. Ja, ajmo reći, ako mi neko nije drag, ne može mene neko toliko razočarati. Ali onaj ko me može mi tekako razočarati, neko ko mi je blizak i ja osjetim ga kao mog i to je mnogo zajebano, jer mene obično se obije o glavu. Sljedeća stvar što također hoću reći, nemoj Filipe da me, uvijek me prekidate, pustite me da završim. Neki dan je u emisiji kod Ivane rekao kao ova nešto čuta. Znaš, je čutala, slušala navođenje od voditelja, ovo, to nije tačno. Ja kada su me dizali voditelji da dam komentar koji je sigurno bio protiv mišljenja koji se ne podudara možda s ovim ljudima ovdje, ja sam i tekako htjela da prečutim, i tekako sam, ajmo reći, bila gospođa i bila sam gospođa u milijardu situacija. To ovdje ljudi su svjedoci svega toga. Ajde, ne pustite me jednom da pričam. Tako da, to sve njena ova priča i sve što pokušava nešto opet na mene da udari, mnogo je zajebano zato što sam ja mnogo u ovoj igri i za ovim stolom. Jeba, ljudina, jebate. Da, ljudina, pa nemoj me vući za jezik, Filipe, nema potrebe da me vuče za jezik, nema potrebe, jer ono što sam ja i prečutala ovdje, to nije zbog tebe što sam ja prečutala, niti zbog tebe i nje što sam prečutala, tako da bolje vam je čutite, molim vas, bolje vam je. Tako da što se tiče nje, ona nije zaslužila od mene sada trenutno i za ubuduće sigurno nijednu lijepu riječ, nije zaslužila, zaslužila je da je tako, znači, vidi, da je izvrijeđam najstrašnije moguće, da ju kažem sve najgore što zaslužuje sa moje strane, i vjerovatno od mnogi ovdje ljudi, ali evo neće da kažu, šta me briga, vjerovatno zašto su oni međusobno dobri sa njom i to je normalno, očekuje se, jel? To sam ja avanturist. Ti mi ukazivali da je Dalila loša prema tebi. To si trpela, sve to odgovaralo ti. Imala si kadar kao Dalili advokat i branila. Opusti se ti. Ona trpela da je Dalila ponižava sve vreme. Boga mi nije ona mene tada ponižavala. Koliko nije mi ti svi ukazivali? Ona je tada izbjegavala neke druge stvari jer bogati ko će stati na moju stranu da onaj se, ajmo reći, izložiš svim ovim ljudima, ali ja sam, ona je znala koliko sam ja jaka i koliko ja mogu da stanem za sebe i da mogu da se borim ovdje, hrvim s ovim ljudima mjesecima. Ne, znam ja dobro što pričam, tako da vaše licemjerstvo kada sam ja u pitanju i druge stvari koje uvlačite u ovu priču i tako dalje, mogu samo da vam u vodu padu, svima padnu. Da, pa ja se mi ne čujem od vas vrlo često i moram da se derem ovdje, ali to nije problem, derat ću se. Tako da sve što ovdje pričate i pokušavate, navodite na ovog i na onog, mnogi od vas trebaju da budu zahvalni. Ali o tom potom, što se tiče Filipa, Filip je neko ko smatram da ima neke određene kvalitete koje, nažalost, baca u vodu. Čovjek je poprilično, malo prije mi je opet krenuo u sobi da mi dobacuje, da mi kaže da sam jaka, on će se sad meni na kosi, jel, naklatiti. Gore, ja sam rekao da se enciklopedija znanja. Ne, šta si rekao, da ću ja postati tvoje zanimanje ovdje, bez ikakvog razloga, ja sjedim, tu se šminkam, niti se čovjeku obraćam, gledam ovog idiota. Mislim, dokad će ovo sve da ide, razumiješ, nije ni to problem. Vjerovatno dok se ja i Filip ne pobijemo isto zvanično. Ili ne snimate. Ma, to nikad u životu. Filip nije moj tip muškarca, tako da niti će ikada biti, niti će se to ikada desiti dok sam ja živa. Tako da, to je i gospođica Dalila isto pokušavala, da mi nametne priče sa leđa, sa strane i tako dalje. Ta priča ne može da pije vodu jer ja nikakav dodir, osim friendly, nisam imala s ovim ljudima. I mirila sam i milijardu puta i sada prije svadbe, bez obzira na odnose, govorila sam, htjela sam ovdje ispred, rekla Filipu, što je čovjeku žao što je u ovim govnima i svemu, nije zaslužila. A koga nominovaće? Da, nominovaće ono koje je meni emotivno više povrijedio. Strogo jače. Hvala ti. Hvala puno. Marko. Dobro reći, duši se.